Kako razgovarati sa partnerom i kako održati mir u kući? Pa zavisi šta vi smatrate pod mirom u kući. Ako je za vas mir u kući da ste uvek u pravu, onda je malo teško da će i vaš partner misliti da imate mir u kući. O deci i da ne priča. Dakle, poštovanje međusobno, to ste već verovatno puno puta čuli, je jako važno. Ono što bih ja volila da dodam, poštovanje vrednosti vašeg partnera, poštovanje onoga što je njemu zaista važno, je važno da postoji u jednoj kući, u jednom braku, u jednom odnosu, u zajednici, kako god. Upoznajte sebe, znajte šta je vama važno, šta je to za šta radite sve što radite, šta vas gura i vuče kroz život. Koje su to stvari preko kojih nećete preći? Koje su to stvari za koje biste pretrčali kilometre, podigli težine koje mislite da nikad ne biste mogli da podignete? I vaš partner ima to isto. Ima nešto što želi da se poštuje. Ima nešto što je njemu važno. Upoznajte sebe i svog partnera i znaćete na koji način da razgovarate. Poštovanje međusobnih vrednosti je nešto što je osnova svakog dobrog braka, svakog dobrog odnosa. To je odličan primjer i za vašu decu. Jer i vaše deca imaju nešto što je njima važno. Kada razgovarate o tim stvarima ili kada se samo dotaknete tih stvari, primetit ćete da ako neko kaže nešto ružno na tu temu, malo će vas zaboleti stomak. Kada je ugrožena vaša vrednost, čak i ako niste svesni toga, malo vas štrecne u stomaku. Nešto mi se nije ovdje dopalo, ni sama ne znam šta. Nešto su rekli da mi se ne sviđa. Sigurno ste to nekoliko puta u životu rekli. Možda i više od nekoliko. Dakle, ako vi znate na sebi da prepoznate da kad neko nešto kaže ili uradi, ugrozi neku vašu vrednost, onda i vaša svaka izgovorena reč nosi sa sobom opasnost da vi to uradite svom partneru. Poštovanje tih vrednosti je važno. Poštovanje toga da je neko uvređen, povređen, da mu je pogođena vrednost je također važno. Sigurno ste čuli za reč empatija. Stati u nečije cipele, osjećati njegove osjećanja. Empatija nije da budete tužni sa nekim. Empatija je da razumete kako se neko osjeća i da mu pokažete da to razumete, makar se ne slagali sa tim. Jednostavno, razumem da je tebi to važno. Meni baš i nije. Ali ja razumem da tebi jeste. To je empatija. Kada umete da pokažete empatiju, nadodajte na to i fleksibilnost. Razgovarajte jezikom vašeg supruga, partnera. Obraćajte mu se na način na koji se on vama obraća. Tako ćete biti efikasniji i bolje ćete dolaziti do dogovora. Ako vi krećete da pričate o stvarima koje su vama važne, kada on dođe sa posla jako umoran i onda vas iznervira što njemu nije važno da li je dete tri puta kakilo i pojelo zelenu kašicu, to njemu nije interesantno tad, možda će mu biti interesantno kasnije. Znači, poštujte jedne druge, poštujte te vrednosti. Kada su nam ugrožene vrednosti, mi ulazimo u konflikt. Kada nas samo malo štrecne, onda možda nešto jače kažemo. Kada neko nastavlja da produbljuje to nešto, mi smo onda spremni da se borimo, da zaštitimo svoju vrednost, ma po koju cenu. Nemojte dozvoliti da dođete do toga. Razumite kad vaš partner osjeti da mu nešto nije u redu, pokažite empatiju, budite fleksibilni i razgovarajte onako kako bi on volio da sa njim razgovarate. On će to onda vratiti vama i onda će biti mir u kući.